Razlog zbog kog sam se javila Dax Kroji je korekcija ponašanja moga psa. Imam mopsa koji je star 6 godina, koji je u principu dobar i poslušan pas, međutim, ili kada ja sama jedem, ili kada je tu društvo, ili kada sam negde u restoranu pa naručim hranu, tada mops počinje da pokazuje, to jest počinjao je da pokazuje neželjena ponašanja u smislu skakanja, dahtanja, pokušavaju da me ugrize i da na taj način privuče pažnju kako bi dobio jel deo za sebe. Tako da je to bio glavni razlog što sam se obratila Dax Kroji, koji mi je dao savete i smernice šta je ono što treba da promenim, kako se postavlja takozvana nevidljiva barijera i gde sam ja grešila u ponašanju sa psom. Danas sam, zahvaljujući tim smernicama, dobila psa koji je totalno drugačiji, koji je poslušan, sa kojim bez problema mogu da idem po restoranima i zaista sam od srca zahvalna Dax Kroji.